ove pripreme počinjemo sa mesta Jesenjeg prvaka i ono što je naš cilj da tu i ostanemo do kraja prvenstva i da eto ove sezone imamo velike šanse, imamo dobru poziciju na polusezoni, imamo određeno pojačanje od kojima će govoriti trener Lazarević i eto jurišemo na to prvo mesto na zadovoljstvo svih i uprave i naših gledalaca i ljubitelja Radničkog. Imamo podršku grada, videli smo novi budžet, mislim da je to sve u redu i eto, na momcima je samo da se bore i da na ovom zelenom tepihu dođemo do te prve lige. Očekuju nas onako pripreme kao svake pripreme, ja ne volim da onako pričamo o nekad ono, nikad težim i šta ti ja znam, znači pripreme služe da se spremimo što bolje, pre svega da napredimo našu igru, da neke automatizme ovako ponovimo, da dovedemo neke nove stvari opet, da se nadograđujemo i da se spremimo za ono što nas čeka. Samo to što ste rekli, prvi smo, imamo ovako uvek neku težu opciju da se nešto brani nego da se osvaja. Imat ćemo ozbiljne konkurente, možda opet najozbiljnije u toj dobučici, ali kažem, na nama je sve da se spremimo, da provamo da odigramo